Početak dobro. Da, hoćeš ti Petra da se postaviš prvi? Da. Sa tvojim domišljetim. Ajde, predstavljaj se Petra. Ja sam Petar Lukovac, jel te studiram. Pokušavam da sprovedemo ovaj podcast u nešto. Svi studiramo, svi smo druge godine, svi smo na planu. Ajde, kažem nešto interesantno. Nešto interesantno? To ti je zajeban deo. Čime se baviš, čovječ? To ne znam da smisli. Svaka psovka, 10 dinara u tebi. Ne, ne može, tebra ne može, tako. Može, posle ja moram u ovom postu to da sređem, neću te da radim. Da, i odmah, gde je prva menjačnica, znam da će mi treba. Ja ti 27 dobi. Ajde, reci čime se baviš, šta radiš u slobodno vreme, van. To radim u slobodno vreme. Treniram pomalo, danas sam bio na treningu. Šta treniraš? Podrška za mene, trčanje, skipovi, popadanja, špekerski fazon. Da, kalisthenics ovo. Da, kalisthenics, to će, doći ćemo. A zašto bi ja tebe slušao? Zašto bi mene slušao? Ponavljam pitanje, zato što ne znam šta da odgovorim na njega. Samo kažem što ti interesuje. Vidjet ćemo u kom će smjeru da ide. Ako bude interesantno, onda nek slušaju ljudi. Ako ne bude interesantno, ne moraju da slušaju. Mind blow, ajde. Čovječ, koje teme ćeš da nam pričaš? Pa pričat ćemo o... Ti. O preduzetništvu, o pokretanju startupa. Suštinski svi mi razmišljamo s jedne strane slično, a s druge strane imamo neke različitosti. Sigurno će nek biti neka diskusija i nekih suprostavljenih mišljenja koje je uvijek interesantno slušati. Bravo, Per. Bravo. Pa si cijelo. Ajde da se udaljimo od tebe i da se udaljimo od Jimmy Rams. Dobro, ja sam Mark Dimitrijević, svima zovu Jimmy. Što su Jimmy? Ajde, poslije. Nemo, desete, dobit ćemo objasniti. Aferin. Uglavnom. Pa ne smijem da psujem. Sad će da bude kao kad ti secka telefon, a ti at Erin. A ljudi kažu da smo ozbiljni izredi. Daj da nastavim. Uglavnom... Da imamo potencijala. Da, imam potencijala. Zašto još radim da radim ovaj podcast? Pa nekako kad su organizovali Pera i upadnit ćete posle i Krsto i Maliksu. Ti je vrlo sadan. Da. Kako su organizovali onaj njihov projekat, da su dovodili ljude koji su uspeli nešto svojim start-upovima. Meni je pala ideja kao da napravimo zapravo podcast o tome. Napravimo podcast o tome i eto, skupio sam sve ove budale i eto tako. Dodaj budale. Sve budale da kažem. Ne dale, soke, ruke smeš. I šta, ja sam Aleksandar, svi me zovu Krsta. Što ti zovu Krsta? Prezivam se Krstić. Kako nekreativno, kao wow. Ništa, mene interesuju... Na Instagramu si kako? Naći ćete već, nije nešto. Ajde. Ajde, dodaj startup. Meni. Ajde, pričajte svoje, šta si se zagledao. Hoćemo da vam objasnimo isto šta znači ta reč, da ne bi došlo do one greške. Dobro, da ćemo kasnije. Razvoj biznisa me interesuje. Hoćeš i biznis da doveš? Ajde, ljudi, ne mogu ovo da vidi, ajde, samo nakon. Za vas koji slušate, ovo neće biti uopće smešno. Dobro, ajde, dalje. I... Eto, to je to. To završio si i sledeće. To je to, ajmo. Već ćete uskoro da čujete šta nas interesuje. Ajde, Aleksa, predstavlja se. Evo, čao ljudi, ja sam Aleksa. Ko mi predstavlja? Oto što je skraćen od Aleksa. Naravno. Kako skraćen? E, to sam ja prvi put prodao ovdje. Mene će poslušati kako dalje gluposti, jer iako nemam ništa pamet. Već je lepo, čoveče. Pogotovo ne na temu start-upa i lean metodologije. Nisam pročitao knjigu koja je kod Pere, koju neće ni on prvo počitati. Koju nikad neće da pročitati, nikad neće da dobijem nazad. Da se razumije. Dobro, ne moraš da čitiš, ja sam vidio na YouTube-u, kažeš ti celu knjigu u 3 minuta. Aha, okej, onda ću poslušati. Sad ćemo mi celu knjigu u 2 epizode. Ima neki podcast.
Ima, zapravo ovaj lik koji je napisao knjigu i drži podcast. Da, čak ima Erik Ries. Kako ima? Erik? Erik Ries. Ajde, Krsta je inače je poznavalac knjiga i autora i metodologije. I metodologije. Ajde, Malek se... Da, od mene ćete čuti nešto možda o blockchain tehnologijama, jer znači da to je sada hit, to je buzzword i tako. I startup i blockchain su buzzword. Evo, biće dvema neinteresantno. Pa verovatno oko tebe čujemo, to biće nikad. To je ono spuštanje očekivanja, znaš. Da, nemojte da posle se... nemojte koje ljudi pravimo hype, ono ne liče ti još kao. Došli da pričaju o podcastu. Ajde, nastavi Krsto. Ajde, šta je to što si zadnje radio, Malek? Šta sam radio? Ali sviđa mi se ovo pitanje, postavlja cijelo pitanje, onda na kraju kažeš kome je usmereno? Pa moram da kažem kome je usmereno, jer kako? Svi treba da odgovarati jedan. Pa pokaži prstom. Ma možemo i svi da odgovaramo, da čuju, samo da drugo ćemo u red. Pazi, udao sam. Udao sam jednu knjigu, je ono interesantno da čitam. Kako se zove? Govor tela, Alan i Barbara Fizz. Jer mi smo navike na ove audio knjige. Da, zbog toga što je glasno. Htio bih da malo doprinesem ovom podcastu, da mogu da tumačem vaš govor tela. Da vidim što stvari mi mislite, a ne da što mi kažete. Da, što ti je dobra fora za to. Ako hoćeš skontaš šta neko misli, a ne vezano za to što ti priča. Potpuno si bolestan. On čita modernu psihologiju. Na milje, neće nikako raditi. Ajde, peru. Koja je fora, da, ne slušaš sve što ta osoba priča, ne slušaš svaku treću, četvrtu reč i koncentrižeš se na facijalne ekspresije. Sima ne treba ti govor tela da bi skontao. A kako ćeš onda da održavaš komunikaciju s tom osobom? Šta sam sad rekao da svaku treću reč? Komunikaciju osobe. Okay. To je sve što se reču. Ovo ti služi samo da lakše prepoznaš osobu. Ljudi ovako, če, ovo je jedan pie chart, ja ću nacrtati pie chart zbog toga što morate da imate pie chart na svakom podcastu. Jer je pie chart... Pitu ću nacrtati. Ali ono okay. Okrugu, okay. Više je burek. Burek. 7% je ono što mi kažemo sad, 7% ono što kažemo. 98% je ono kako mi to kažemo i 55% je ono naš govor tela. Ovo je govor tela. Jer to je meni više problematika kad pokušavam da prodam neku foru strancima, što su moje fore vezane za ovo kako ja to kažem, a ne šta kažem. Ne, jer da oni ljudi ne stvari... kontaju. Nije da ja imam loše fore. Sad smo skontali u čemu je problem. Nego su ljudi, da, ljudi su. Nije bitno šta kažeš, bitno je kako kažeš i na koji način kažeš. A to je razlika između kako i na koji način. To što ovo sve čini jedan veliki... Trum. E, pazi. Trum. E, dobro. Moram to da blurem sad. Montaži, hvala. Jer je family friend. Moram da u montaži. Sad ćeš da vidite to. Dobro, lepo. Okej, zašto smo se skupili sada, zašto bi nas neko slušao? Pa znaš kako? Hoćeš ti, Jim? Neću, hvala. Dobro, ajde, Petrić. Dobro, mi se čao. Ništa, Petrić. Pričamo? Pričamo o zašto da nas neko sluša. Zašto bi nas neko sluša? Odličan odgovor. Ajde, Aleksandar. Aleksandar. Ajde, ja ću bežati svi u IT. U Peru. E, to. Pa ja mislim, to znam da bi trebali ljudi da nas slušaju, zato što, realno, mi smo sad kao preduzetnici, imamo naš startup podcast. Okay. I mislim da će ljudima biti lakše nekako da vide kako su skupili četiri budale da naprave nešto od ovoga. Tri i pol. Da budemo u fazonu. Koje je i pol? Tri i pol. Ja i pol. Boj ga pipo. Dobro, to nije ozbiljno. I, znate, uglavnom sve priče počinju kao kako su njih, ne znam, četvoro, petoro, majdu, dvoje ljudi bili u garaži,
Priča obično kreću ili napili su se, pa su napravili su se na dunali. Ili su tišli sa mnom, ili su tišli sa mnom. Kako jedu, kako se jedu. Mi smo prilično normalni, seli. Znaš kako jedu ove... Škampe. Ne, ove, nudl, kako mi se to jedu. Nudl. Špageti. Na srpskom su špageti, nemoj tako. Sad ćemo ove, teramo srce. Čuti. I tako kako ste skupili, znaš, pa ljudima interesantno da vide kao kako je sve to počelo, pa su došli do miliona, mi znamo da nećemo doći do miliona, još. Ajde, još. Eura. Ali realno, znam, mislim sad, mislim da nekom je interesantno da čuje samo kako napreduje naš proces upcast i kako napreduje naš startup. Ne znam, to je moj mišljenje. Ne. Ja sam samo lik sa faksa. Podrška za Jimmy-a, molim vas, uplatite jedan dinar na račun. Da kupimo novu mikrofon za Jimmy. Jedan lajk za Jimmy. Jedan dinar i jedan lajk. Dobro, Krsto, zašto? Zašto potencijal i zašto ne startup? Zašto potencijal i zašto ne startup? Startup, buraz, kakav potencijal? Mi imamo potencijal. Odgovorim na pitanje. Ne mogu. Objasni, šta da se otvara? Jasno ti. Ali? Kako će ti nijesu? Meni nije jasno. O, bre, lutko. zašto podcast je otvorio startup koji koristi potencijal? On je htio da me pita zašto podcast, a u stvari me pitao zašto potencijal. Dobro, ajde. I... Govori ako si razume pitanje. Podcast, zato što je Jimmy predložio. A realno, ja Malek sam predložio to pre. Čisto sumnje. A potencijal je naš prethodni... Ma kak je sad vezim potencijal? Potencijal. 10 ima radio. 20. Ništa, potencijal je za sve. Drugi put se rekao. Pusti novo. Treba da se kupi novi mikrofon ili početno psuješ redovno ili prekini skroz. Ja, treba četiri mikrofona da se kupe. Ajmo 40 kitina. Ali ja znam koliko sam puta opsovao, ali isto tako znam da mi niste sve zabeležili. Tako, dobro. Dobit ćeš račun. Piši. Ne može, na kraju emisije se plaća. Na kraju emisije se sve beleži. Ajde, odgovori na pitanje. Treba nas da slušate, zato što mi nešto malo znamo. Ajde, izvoli malo. Mislim što da kažem. Dobro, sam isto da me prekineš. Ono malo što znamo ćemo pokušati da vam objasnimo najbolje što možemo, ako mi uspimo sami, jer je, eto, vidite, ova sredina je izuzetno... kako što kaže, ajde, Jimmy, pomogni mi. Voljno se saradnje. Kancer. Pa izuzetno kancerogen. Sad znam te što. Je li tako, Maleks? Dobro, i? I, ono, čućete neke pametne stvari, ne od nas, naravno, ali od nekih ljudi koji dođu da pričaju. Znači, doći će nam ljudi. Pa, nadamo se da će da dođe, ako žele i ako pristanu. A ako ne, pravit ćemo se da Maleks i njegove različite ličnosti ovde... Dobro, naravno, to se podrazumevamo, jer pravopis je... A pravopis je reč, ne pravopis, ne dobro, red. Pomogni će pa. Kancerogeni ovde malo ujebava atmosferu. Bez dinara, piši. Meni je ovaj podcast interesantan zato što je nešto novo, nešto drugačije. Čim su vidjeli da ovi iz Impetaba kreću da se guraju to. Ili ja nisam ni vidio. To ćeš moći da buruješ, pošto nemamo licenci da kupimo svoje imena. Ništa, nema nikakve sponzorstva i reklama dok se ne plati. I zaklava. Moj... Ajde, nastavi Pero, red svoj. Ne znam, nekako interesantno mi je da probamo tako neki novi medij. Suštinski to mene liči na ono što su nekada bile radio emisije, mm-hmm. I koje su meni bile interesantne za slušanje. Koje dalje postoje. Koji dalje postoje, da, ali podcast je još nekako bolja varijanta toga, zato što možeš da slušaš i naknadno, znači kad god ti poželiš, da. A ne samo u nekom fiksnom periodu. Yes. Pa dobro, i to što ti kažeš, ono, kod nas tek razvija to, ono, našemo rupu neku na
tržištu da pali. Da je popunimo. Da je popunim. Da je popunim. To mora da bluru, čisto. I eto, možete misliti, možete misliti šta trenutno radi rukama dok izgovara ovo sve. Znači neke zvukove. Dobro, i da, i htjeli smo samo da popunimo rupu na tržištu, još uvijek postoji, hvala Pero. Ekvivalenti psovci. I nije. I eto, to je od mene. Recimo, ali si ti, zašto podcast? Zašto podcast? Ako nemaš ništa čuo. Kako podcast od podcast? Zato što ne slušam podcast, zato sam htio da pravim jedan. Isto. Pa ja sam krenuo da slušam, da, kad sam krenuo sa idejom. Ali sam skontao baš da moraju da budu zabavni nekako da bi me... Da bi koji si, koji je taj što si prvi slušao? Dobro, nemoj da pričaš o seksu i to. Misli, svi znamo prvi podcast koji si slušao. Ej, šta mi pišiš? Zato što sam ga ja slušao oduševljen crk. Jesi ti oduševljen? Ali ja kažem. Ops, još ja mi. Ja sam počeo slušam podcast, evo, kad si ti poslao na aplikaciju, čitam ovu knjigu. Da su svi pročeli. Kao dođer. Da, mislim da to niko nije pročitao. Čekaj, molim vas da rezimiram, od kad si poslao aplikaciju za podcast, počeo sam da čitam knjigu. Dobro, da. Kaludjer koji je prodao sve Ferrari. Očekaj, čovječe, šta si mi izgovorio. Kakve veze ima jedne druge moći. Čekaj, kako ne možeš da razumiš? Šta ti to nije jasno? Kako ne možeš da razumiš? Ne možeš da razumiš. Ništa, nastavljamo dalje. Slušao sam podcast od ovoga Robina Sharme. Sharme? I on je rao... Mnogo dobro Sharme snio juče. Da, i mnogo dobro je podcast. Nemojte da kaljate svetsko ime. Sharme? Da. Sa Robinom Sharme, da. Robin Sharma bi se u Srbiji zvao Boban Sharma. Bobane. Ajde, otvori laptop. Hoćemo još malo da... Hoćemo. Šta vam... Prosto. Mislim da je cool da lošom forum za Bobana Sharma završimo ovu našu. Da. Mislim da je već... Vidimo da je inspiracija nekako... Pik. Ili ti vrhunac inspiracije je prošao. Ovde smo sada. Tako da. Ili po pravopisu. Krenuli smo potencijalno. Tako da je. Spartak nismo preskučili. Mislim da je cool da završavamo za danas jer ću pući previše para na ove psovke koje smo postavili. Još jedno. Tako da. Prekidamo za danas i vidimo se.